U ovoj epizodi Lea i Rita su uništile kućicu sa grafitima. Kućicu sam gradio za igru, a one su je pretvorile u ulično platno. Ono što su napravile nije ni blizu dobrih grafita, ali su me uspjeli izluditi do kraja. Lea, ali ti dosadno. Je, stric, šta da radimo? Šta je sad? Pa dosadno. Da i šta? Šta bi sad? Možemo li ići vidjeti šta ima u babinoj sobi? Ako tamo odete i ako prčkate po babinim stvarima, Pa sam ću uvješti. pa šta me briga, sam da me ne zamre. Ajde, bježte. Ajde, bježte. Dođi. Dodi. Šta? A? Šta je bilo? A? Šta je bilo? One dvije odu kopat po stvarima. Poda. Šta je bilo? Jaj Bože, šta se bojiš? Dobro je? Ajde, pustit ću te na pod. Da te toliko ne mučim, ajde. Šta mogu ovo reći? Čuj, imaju neke boje. Možemo pričati da s njima bojamo. Da, Ima ti boje. Možemo to pitati. možemo. Stric, našli smo neke boje sprejeve. Neke boje. Pogledaj. Da, Možemo s tim sam farbao onu kućicu, šta sad s tim možeš? Jel možemo i mi? Ne zato što ćete se uflekat, nećete se moći oprat, treba razređivača i šta ja znam da se operete. Ne može. Ali ne možete nešto drugo. Našla ste kopat, ništa niste našli. Doviđenja. Doviđenja. Idemo mi farbat, nećemo mi njega slušat. Može. Ajde. Crtat ćemo po onoj kućici. Da, Nas svašta. niko ne brani. Šta ćeš ti farbat? Ja ću leptira. A ja imam svoj popis. Šta ću farbat? Ajmo vidjeti šta je on nacrtao. Može i onda idemo po onoj stolu. Može. Ajde. Wow, kako je dobar Grinch. Kako mu je to kapa? I kako su to drveća tu? Dobro su drveće, samo mi malo su ove... Ovo je tu, šta god bilo. Ove točke. Nisu dobre. Ali dobro, naše će biti bolje. Da. Ajmo sad po onaj stol. Ajmo. Ajde. Idemo po stolu. Ovo je mali stol. Mogu ga i ja nositi, ajde. Idemo s ove druge strane gdje je čisto. Ajde. Tu ću ga staviti pa ćemo imati ovako. Da će jedna tu, jedna Idem tu. ja po vreću. Ajde. Ajmo da je jedna tu farba i jedna tu. Ja tu. Ne, ti onda tu. Ali tu su stepenice, tamo je stric farba i tu ti je ostalo. Ja ću tu. Ne, ja tu farbam. Ja. Onda ću ja tamo. Čekaj. Evo vreću na pod. Evo ga. Izvadili smo sve. Tin. Ja ću uzeti stol da mogu bolje da segnu. Ja ću uzeti stolicu. Ajmo. Ne. Ting. Idemo malo bijele. Uspjeh.
Nemoj sad kopirat. Neću. Okej. Jel tebi treba? Da. Evo ti. Šta je dalje? A, uj. Nemoj preblizu da ti ne ode, da ti se ne razlije. Je užasno. Ovo je trebao biti stol. Ovo se sve razbilo. Sljedeće, tigrić. Rita! Daj pomozi mi otvoriti. Pazi! Čekaj, daj da ti ja. Aj ti. Ne mogu! Pazi, ja ću pas sa ovog stola. Ne mogu! Ne ide. Daj mi. O. Gdje mi je bijela? Gdje mi je bijela? Sad. Daj bijela. Tu goremo. Trebam crno. Rita! Pogledaj ovo. Kaj je to? Ovo je stol, ovo je snijeg, ovo je tigar. Crveni tigar. Nisam imala na ovom mjestu. Gdje je bijela? Evo, ova bijela. Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! Daj mi bijelu. Sad je gotovo. Sad da mi stavim. Daj mi bijelu. A užas! Hvala. Prefarbaš ja Samo kasnije. tako malo. Ne, što sam napravila? Ovo je užas. Crna. Daj mi crnu. Moja crna. Ovo je crna. Dobro, ajde, ja ću smeđu. Ti je Ovo ti je smeđa. smeđa. Odlično. Pa je ovo neki lijepi zec. Šta je to? A slatko je. To će biti drvo. Je li to crvena? Ne, ovo je crvena. Dobro. Kod mene. Tigrić. Lep. Isuse, kak ću sad... Je li ovo crna? Nadam se. Odlično. 1, 2, 3, 4. Ma, Odlično. Koja je to boja?
A šta je to? Bezobrazno si, lijepo je. A kaj je to? Pa ovo je leptir. Čudan leptir. Ti si čudna. Mogu nije tvoje samo? Možeš. Što mi to? Nisam ni krenula, ali ajde. Pomozi. Brate! Pomozi! Znaš da ne vrem? Daj okreni ovaj papir, moj mali. Koji? Ovaj. Sad, treba će mi lagano crna. Jel to crna? Ne, to je zelena. Ma gdje je crna onda? Jel ovo crna? Uzmi ovu. Mojim neš napraviti. Ok, dobro je. Odlično. I šta sam sad krenula raditi? Je, to je zelena. Šta sam krenula raditi crnom? Ha, glavu mačke. Ovo je samo bez veze da se zna. Radim. I sad ovo... Tu. Tim. Tu. Pan. Šta ćete ići? Ljutim se na ovu glupu mačku. Ok. Ja! Dobro je. Ma, odlično. Ja ću ovo uništiti. Ovo inače treba biti mačka. Ali nije na kraju. Odlično je to. Ovo treba biti naranđasta mačka. Gdje je crna? Odlično. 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 Savršeno. Nešto će ispast. Nikad bolje. Ma, fantastik. Ovo nije bora. Crna. Crna, opet crna. Ovo je odlično. Odlično, savršeno. Odlično. Mada nije ništa, ali ajde. Mogu i bijelom čašu. Ovo je friška figa. Tin. Mogu dobiti crnu? Je li to crna? Ne, to je crvena, sorry. Daj mi ovu. To je crna. Ja se nadam. Ok. Sad će mi trebati... Ono. Tin, tin, tin. Rita. Taran. Crna. Šta je to? Ovo je čaša, ovo je stol, ovo je tigar, ovo je mačka, ovo je leptir i ovo je... Ma, odlično. Sad gdje šta ja sad da napravim? Mogu zeca. Koje da boje bude zec? Od ovih To boja. je jako veliko. Nisam mislila da će ispast tako. Zelene.
A kaj zelene boje, stvarno. Isus boje. Hajde da vidim još i tog djeca. A gdje će mi stati? Gdje će mi zec stat? Da ga stavim na bor. Jo, dobar leptir. Gle koliko veliki. Ma odličan. Ma jako velikog ti ja radim. Rita, pomoć. Šta? Pomoć! Šta je sad? Pa ne moramo otvoriti zelenu. Daj. Ne ide. Ide. Ne mogu ti ja. Snađi se. Šta je ovo? Ja sam gotova, hoćemo strica pozvati. Može. Ajde. Stric! Nešto kao ću tu brljaviti. Kako? Popravljam što. A je ovo užasan zid. Je li ovo crna? Nije. Rita, daj mi crno ako je kod tebe. Nije. Ja samo još malo ovo nešto popravljam. Sad ako ovo bude užasno, valim. Razlije mi se svaki put. Evo ga. Gotovo. Ja sam gotova. Ja imam još samo nešto. Lea, ja idem nazvat strica da vidi šta smo mi napravili. Može, ajde. Halo! Šta me sad ova zove? Da, Dođi vidjet šta smo napravile. dobro, ajde sad ću doći. Samo da pokupim zvrkara. Dobro, ajde. Ajde, ja vidim šta one mene zovu iza. Šta su one napravili? Mislim je hladno, vani užas. Šta radite? O, tugo mamina, jaj, upće vas baba. Stani, šta radite? Bojimo po kućici? Pa šta ste to napravili, alo? Pa stani, nemoj, stan! Da dovršim. Ja, gle tu Rita piše. I tu Rita, normalno, ona je na ovoj strani bila. Ja, gle šta smo mi napravile, budale, gle. Vidi. Ovo čak ovo dobro izgleda. O, čovječe. Ja, Šta je? šta ste mi napravile? Pa ne, pa možeš i stati, ne moraš ti odmah. Pa stani, alo, stani, gledaš me i to radiš. Au. Pa dovoljno si. A vidi, sad si me pošpricao. Pa što te sad pošli? Isuse Bože, gasto. No daj sad ti, ne, alo. Ma stani. Ma daj, pusti me. Gdje ste? Ma bježi. Pa što sam pokvario to? Gle budale. Pa ne. Ma bježi. Bježite u kuću. Sad nas moram oprat. U kuću. Ma bježi u kuću, ajde crta. Jesi se pohvala u kameru šta si napravila? Pohvali se, evo pohvali. Neću. To nije dovoljno, a? Aj bježi u kuću, crta, ajmo. Eto šta si mi napravila. Čestitam, bravo, uništila si. Pa katastrofa. Like, share, subscribe, vidimo se u idućem videu. Eto, hvala mi za sve, doviđenja.